Ova škola ima jezika koliko u jezičkoj gimnaziji, ako mi se čini, tako da i to je jedna od prednosti. Jeste da vi imate možda malo više da učite, ali prosto sutra kad znate još jedan jezik ili nešto više od drugih, tu zapravo se meri bogatstvo ljudsko. Гимназия Святой Кирилл и Мефодий ожидает вас в Димитровграде. Добро пожаловать в нашу школу!